Sada ćemo pogledati kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Blic na naslovnoj strani, otkriveni izvođači radova u Podgorici, Srbi za Kavčane kopali tunel do depoa suda. Ovde se navode i lica i imena osumnjičenih. Tunel do depoa Višeg suda u Podgorici kopala četvorica državljana Srbije koji su identifikovani, a imali su pomagače iz Crne Gore. To je naslovna i centralna tema u Blicu. Srpski telegraf sasuo istinu o Kosovu u lice najmoćnijim silama sveta. Vučića će koštati glave, po znacima navoda, govor u Ujedinjenim nacijama. To je glavni naslov u ovom dnevnom listu. Terorista iz Prištine bi da izazove rat, Kurtijev teror, šiptarski ološ paca bombe na Srbe i otima im lekove. To je naslov u Informeru. Alo na naslovnoj strani, još tri ubistva, nova optužnica protiv Zvicara, Belivuka i Marka Mesara. I odjeci govora predsjednika Srbije u Ujedinjenim nacijama, Vučić moćnicima skresao sve u lice. To je naslov u dnevnom listu. Alo, mir pre svega, obraćanje Aleksandra Vučića u Ujedinjenim nacijama, vesti, dnevni list vesti o tome govore ovoga jutra. Danas na naslovnoj strani reagovanje nakon obraćanja predsjednika Republike u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u Njujorku. Cinični govor Vučića i populistički pristup, tako su oni videli predsjednikov govor. Kurir na naslovnoj strani, analiza predsjednikov govora u Njujorku, slobodarski duh. Analitičari kažu Vučić u Ujedinjenim nacijama bez uvijanja demonstrirao hrabrost Srbije. Njegove poruke mogu da pokrenu talas povlačenja priznanja Kosova. Idemo dalje. Politika na naslovnoj strani. Posle Kurtijeve pretnje da će Srbi da pate i plate, čelnici Srpske liste meta bombaških napada. Kancelarija za Kosovo i Metohiju će o napadima obavestiti i međunarodne predstavnike, jer ovakva dela sa obeležjima terorizma ne smeju olako da se shvate. To je glavni naslov u Kuriru. Vučićev govor cementirao principe naše politike i državljani Srbije kopali tunel do suda u Podgorici. I to je naslov u Politici. U novostima ovaj centralni naslov: Kurti nastavlja teror bombama na Srbe, a Brisel zabrinut. Eksplozivne naprave bačene na kuće trojice predstavnika Srpske liste u Ranilugu. Samo pukom srećom niko nije povređen. Evropska unija bez konkretne reakcije na brutalnost. B92.net, evo gdje je prodat najskuplji kvadrat stana u Beogradu. Tom temom bavi se ovaj portal ovoga jutra, a portal telegraf.rs. Nišlika u kući našla jezive stvari, pošto je napustio muž nakon 14 godina. Sveštenik otkrio strašnu istinu. To je naslov na ovom portalu, a mi štampu ovog jutra prelistavamo sa kolumnistkinjom Nedeljnika Ljiljanom Smajlović i sa profesorom FPN u penziji Radetom Benjanovskim. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde. Evo, najpre ovaj govor predsjednika pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija. Rade, kako je vama to izgledalo? Šta je za vas neki glavni zaključak nakon tog govora? Šta mislite, kome je i šta poručio predsjednik sa te govornice? Pa ja mislim da je ovaj tekst u Danasu, koji ima troje ljudi koji su o tome izjasnili, David Albahari, dalje... Natan. Vuk, Natan, pardon. Da, Natan, sin jeste Natan Albahari, Vuk Jeremić i Ana Brnabić, pokazuje ceo spektar razmišljenja o tom, od onog vrlo kritičkog do onog apsolutno, jel da, sa podrškom. Dakle, mislim da je potpuno jasno da je taj govor održan u funkciji naših izbora i domaće političke stvarnosti. Mislim da je Koraks i ovoga puta pogodio kad je na naslovnoj strani Aleksandra Vučića smestio u glasačku kutiju. Dakle, Vučić je i ovoga puta onako dosta pripremljeno sa naravno namerom da to bude vrlo autoritativno. Govorio one stvari koje njemu idu u prilog, a prećutkivao sve ono što njemu ne ide u prilog, misleći da će tako da fascinira
svetsku političku scenu i to se u određenom slučaju događa jer smo videli reakcije da neke male države, koje naravno uvek se oduševe kada neko na tako visokom političkom mestu svetskom onako kaže neke stvari koje veliki, moćni ne vole da čuju, to njima zvuči simpatično. Međutim, to insistiranje Aleksandra Vučića na povelje Ujedinjenih nacija koju, evo, kada je neko drugi prekršio u odnosu na Srbiju, a sada kad je to prekršila Rusija i tako dalje, različiti aršini, to je priča koju čujemo već jako dugo, već godinama, decenijama. Pritom se naravno prenebregava činjenica da kada je počela kriza u Jugoslaviji, da je pre svega Srbija prekršila drastično tu povelju Ujedinjenih nacija i njenu preambulu koja govori da više nikad ne treba agresivno i ratnim sredstvima da se rešavaju problemi i tako dalje, pa i prve tri tačke prvoga člana, pa i pogotovo četvrtu tačku drugoga člana, da se uvek na miran način, da su mir i sigurnost uvek najbitniji, da tako treba rešavati probleme. Naravno, to se preskoči, onda se pomene bombardovanje. Mi smo pričali još u jednoj emisiji da bome ovde, baš smo bili Ljiljana i ja, da bome da je to bila jako loša odluka i da se takva odluka o bombardovanju Srbije i određenih drugih delova Jugoslavije ne može prihvatiti, to je sigurno, ali se tu sad, a to što je to ta odluka loša i što ona nije bila opravdana i što je bez saglasnosti Saveta bezbednosti, to ne može da anulira da je pre toga Srbija učinila neke jako loše stvari, agresiju, započela rat, zloupotrebila Jugoslovensku narodnu armiju itd. I sada ovo, dakle, ne može da promeni okolnosti na međunarodnoj sceni, nego deluje za domaću upotrebu. Isto pitanje i za vas. Da, verujem da imate nešto i da replicirate na ovo što radi govor. Ja ću da preskočim ovaj deo da li smo mi nosili kratku suknju kad su nas bombardovali. To smo već ranije raspravljali. Ali mislim da je ovo stvarno dobra prilika da pričamo o tome što to znači populistički govor. Govor upućen domaćoj publici. Kako je bilo, on to govori zbog izbora i tako dalje. Dakle, evo, sad sam se vratila sa neke konferencije medijske u Berlinu gde je novinar New York Times rekao, znate, populizam je druga reč za narod, odnosno za birače. I moram da ukradem tu rečenicu. Dakle, šta je loše u tome što predsjednik države govori ono što domaća javnost misli, želi da čuje i očekuje da se kaže i u svetu i kod nas? Ovi argumenti koje je iznosio Vučić, očigledno napisani na nekom i dobrom engleskom, vrlo dobro, hoću da kažem dobro formulisani, sa onim načinom kako se argumenti iznose u zapadnoj, u stvari, javnosti. U redu. To su argumenti koji uglavnom ovde imaju podršku. Oni su ovde samo dobro formulisani. To je ono što o kršenju povelje i ta paralela između nas i Ukrajine, to recimo i ja mislim. Ja mislim da predsjednik upravo postoji da izrazi to. Ja mislim da je najmanje što predsjednik može da učini u inostranstvu da kaže ono što mi mislimo i očekujemo od njega. I u tom smislu ja stvarno ne razumem smisla toga kad ljudi kažu predsjednik je... Ja sam juče slušala ovu Draganu Rakić iz Demokratske stranke. Ona kaže, on je to namenjeno domaćoj javnosti, kao da je to neka mana. Imam utisak da ona hoće da kaže ovo će da se dopadne domaćoj javnosti i da joj to smeta. Ali u stvari, znate, mi se često pitamo, pogotovo od kako se Wikileaks pojavio, da li naši lideri na sastancima sa stranim liderima kažu neke stvari koje govore nam. Pa čekajte, ovde ste imali jednu stvarno pokaznu vežbu da se govori u inostranstvu, na međunarodnom relevantnom forumu, tačno ono što mi želimo da se kaže i što vlast govori ovde kod nas. Mislim da je pristojno to govoriti tako. Također, i zato moram da kažem, ima naravno bilo i ružnijih napada od ovih. Bio je onaj neki akademik koji kaže, dakle, pravo predsjedniku, gde to priliči da predsjednik Srbije
održi pridiku razvijenom svetu. Ili ovo kako je to, kako je rekao, Pokret slobodnih građana rekao da je to sramno i štetno i tako dalje. Ima ovi što kažu Borko Stefanović pred praznom salom. Pa kogod je, a Borko Stefanović je bio ujedinjen, kogod je bio u septembru na tim sednicama, svak zna, to je jedini deo godine kada svi dođu u Njujork i sala je uvek prazna, osim kad govori američki predsjednik i to ono kad se očekuje da stvarno nešto kaže. Ali to ne znači da svi pomno ne prate šta ko tu izgovara. To ne znači da svi ne znaju šta je ko rekao, da neko ne... To ne znači da to nije bitno. Ali evo ovo kaže, kad ste to pomenuli, te razne reakcije, ovo kaže Boško Jakšić. Ovako kaže, koliko god je Vučić u pravu, a u pravu je posebno, on kaže kada govori, kada se pita zašto je teritorijalni integritet Ukrajine važniji od teritorijalnog integriteta Srbije, on kaže ovako, znači, koliko god je Vučić u pravu, to što je rekao zvuči anahrono u odnosu na svet u kojem živimo. Osim ako se on ne kandiduje da menja svet u kojem živimo, držati takve lekcije znači podmetnuti se kritikama Zapada. Ne bih voleo da Srbija bude kažnjena zbog njegovih ličnih globalističkih ambicija. Pa dobro, to je ova škola mišljenja podmetnuti se kritikama Zapada. To je ona škola mišljenja koja kaže ko nas je gurnuo pod bombe. Znači, stalno smo mi krivi što naše argumente neko ne uvažava. Iako smo u pravu, jel? Ali to ne samo što nije anahrono. Mislim, lepo je od Boleta što kaže on je u pravu. Ja ne mogu da shvatim zašto opozicija. Mi novinare učimo, kad nekog hoćeš da kritikuješ, prvo priznaj u čemu je on u pravu, šta je kod njega dobro. Ja ne znam, zar to nije način ponašanja u pristojnom društvu? Dakle, to je kod Boleta pošteno. Eto, to bi bio neki standard politike. Mi smo to u politici govorili. Ali to ne samo što nije anahrono, nego je to što je govorio Vučić u stvari verzija onoga što se govori trenutno u 2/3 sveta. Ja sam baš bila prisutna kad je, znate, to je veliki skup na kom su pozvali čuvenog indijskog novinara i književnika Pankaja Mišru u Berlinu, kog su zamolili da objasni zašto mi, Zapad, nemamo podršku tolikog dela sveta oko Ukrajine. Dakle, ne da to nije anahrono, nego je to moderno. Možda ne na Zapadu, ali je moderno u dobrom delu sveta. Pa ako je neku nam nepravdu učinio Zapad, pa valjda ćemo to da kažemo i da to kažemo kad je bitno. Da. E, ovo hoću da govorite. Zašto je to zaista, zašto se to smatra nečim pežorativnim? Kad kažete to je za domaću upotrebu, zar to nije smisao demokratije da onaj ko vlada, onaj ko je na čelu države, šef države, da vlada u ime naroda, u ime nas, građana Srbije, većinski koji tako razmišljamo. Pa to je populizam. Dakle, i ono što je rekla Ljiljana je također dokaz da to jeste populizam. A šta bi trebalo? Da radi nešto što je suprotno većinskom mišljenju građana? Zato što ako se na takvoj sceni gde svi ljudi znaju sve, odlično, nije to bitno, mislim da ne razgovaramo o tim banalnim stvarima, da li je bila prazna sala, nije bila prazna sala. Kogod je hteo, a svi su hteli, jer to su stvari koje zanimaju svet, svi će saznati i šta je Vučić rekao i šta drugi misle o tome šta on rekao. A šta bi vama bilo? Šta bi prema vašem mišljenju bilo dobro? Na koji način da je on nastupio? Bilo bi dobro da se malo objektivnije sagledao ceo taj problem o kome je Vučić govorio. Dakle, i ja sam saglasan sa tim što Ljiljana kaže, i ako kritikuješ, reci nešto što je ispravno rekao. Evo, ja sam ispravno rekao, on je osudio bombardovanje NATO snaga naše zemlje i ja sam saglasan da je to ispravno. Ali nije rekao šta se pre toga dogodilo i nikada ne pominje i nikad čak ne pokuša ni na neki način onako pristojno, skoro sa malim izvinjenjem, da objasni da je koliko je Srbija bila kriva i odgovorna zbog toga što se sve to dogodilo, da je ona upotrebila prva, jer da se razumemo, ako se tamo toliko govori o povelji Ujedinjenih nacija, a potpuno zanemari duh Ujedinjenih nacija, koji upravo govori, pazite, u svakom skoro članu
te i u svakoj odredbi mir, bezbednost. Mir, bezbednost, Srbija je narušila... Vi ste očekivali da se ona neki način izvini, ja? Ne mora da se izvini. Ne mora da se izvini, ali mora realno da kaže da mi smo svesni toga da su urađene te i te stvari. Naravno, on to neće da uradi nikad, zato što je i sam participirao u toj politici koja je dovela do raspada Jugoslavije i do svega, do ove krize na Kosovu. I naravno, onda je to... On je svestan toga. Da to ne samo velike sile, nego i veliki deo tih ljudi koji su tamo prisutni će onako odslušati, ali ja mislim da je Al-Bahari u pravu kada kaže da li je ta reč besramna ili tako dalje baš najbolje upotrebljena, verovatno nije, ali je da je u pravu kada kaže da nas to udaljava od evrointegracija, da nas to udaljava od razumevanja sa svetom. I ono što je možda najvažnije, a o čemu smo Ljiljana i ja ovdje razgovarali pre, ja mislim, jednom pretprošli put, to je da je belodano dokazano upravo u ovih posljednjih mjesec, dva dana da držati taj konflikt na Kosovu, produžavati ga, držati ga tako zamrznutim, može samo da donese zlo, jer eskalira stalno neki problem. Ja ne kažem, to je Kurti isto veliki problem, to nema nikakve sumnje, ali što duže taj problem bude trajao, to će Srbima biti tamo mnogo gore i to konačno treba da se rešava. Kako da se rešava? Da se rešava tako što će da se napravi dogovor. Zašto nemamo zajednicu srpskih opština? Pa napravljen je plan. Šta Srbija da uradi? Srbija treba da se saglasi sa time da ako se napravi zajednica srpskih opština, treba da se napravi to briselski sporazum i tako dalje, to ne može da bude država u državi. Ona ne može da ima izvršne funkcije. Ona ne može da bude ono što je Republika Srpska u Bosni i Hercegovini. To znači da praktično prizna nezavisnost Kosova, jel? To se podrazumeva iz svih ovih razgovora i Ohridski sporazum, i briselski, i francusko-nemački sporazum. To je potpuno jasno. Samo za ovaj standard govora. Znate, ovo što je Rade sada iznao, to je jedan strahovito visok prag. Znači, vi ne smete da govorite u Ujedinjenim nacijama o progonu koji vaši sunarodnici doživljavaju sada na nekom delu planete, na delu teritorije koju mi smatramo svojom, ako prethodno ne kažete šta je vaša zemlja radila, sve što je bilo pogrešno u onome što je prethodnica ove države radila pre 30 godina. Po tom visokom standardu, ovi jadni Amerikanci ne bi mogli da zinu nikada u Ujedinjenim nacijama. Morali bi prvo da kažu, znate šta, mi smo ubili verovatno 3 miliona ljudi u Vijetnamu, to je bila agresija, to je bio... Počinili smo ratne zločine za koje nikad niko nije odgovarao. Mislim, to prosto ne postoji. I ti govori bi morali da traju 6 sati. Da, da. Pa jeste, ali ako govorite o tome, ako pominjete bombardovanje, što isto nije bilo juče i ovih dana, nego je bilo pre 24 godine, pa onda pomenite i to. Još jedna samo stvar. Čitala sam jutros kako Radio Slobodna Evropa fact checkuje ovoga Vučića. Pa oni kažu ovako, i to je stvarno, hoću da iskoristim taj primjer, zato što se to fact checkovanje stvarno pretvorilo u jednu prevaru pre svega, jedan način da vi u stvari proturate političke stavove pod izgovorom da vi ispravljate. Znači, Vučić spominje u svom govoru da se ne može pravdati ono što sada rade Albanci Srbima time što je možda pre ne znam koliko godina bilo, a Radio Slobodna Evropa kaže da on... I on kaže ovako, ne može se pravdati policijskim terorom nad Albancima u ono vreme. A Radio Slobodna Evropa na to kaže, evo ga, on negira policijski teror nad Albancima. Pa to nije tačno. On zapravo kaže da se ovo što se sada dešava ne može pravdati time što je bilo policijskog terora. To su stvarno nepoštene stvari. Da, jedna od stvari koja se zamera predsjedniku Vučiću, sad oko tog mirisa slobode koji se širi u svijetu, o kojem je govorio predsjednik Vučić, kako vam je to, taj deo? Pa, nažalost, ja ne znam na što je mislio tačno, jer koliko se vidi sada u svetu, ima mnogo manje
mirisa slobode nego što ima mirisa. Pogledajte, ponovo je pukao na Gorni Karabah. Ovo u Ukrajini traje već više od godinu dana. Konflikt se ovde kod nas ne rešava. Ima i drugih problema u svetu. Volo bi da je tako, da miris slobode konačno krene i da ljudi konačno... On je govorio o toj dekolonizaciji. A dobro, dekolonizacija, to je proces koji traje 100 godina, nego da se vratimo na ovo naše pitanje. Znate, u ovom trenutku nema nikakve sumnje, to se vidi i u reakcijama Zapada, da oni sada u ovom trenutku više kritikuju Kurtija nego Vučića. I s razlogom, zato što sve to što se dešava na Kosovu nije dobro, ali kako da kažem, tu se isto ne može da zaboravi da Srbi na Kosovu, to je neko nedavno dobro rekao, da Vučić jednostavno ne dopušta da se izvan srpske liste artikuliše bilo kakva druga politika na Kosovu. On te ljude drži kao taoce dole i dakle sve što se dešava, to on odavde diriguje. Pa znate, sve to eskaliralo sada zbog toga što su bojkotovani izbori, a onda su ovi proglasili gradonačelnike sa svega 1%, 2%, što isto naravno nije dobro i to tako eskalira. O tome se radi. Taj se problem mora rešavati što pre i to na način koje... Da se razumemo, potpuno je jasno. Mislim, jasno je šta Vučić želi. On želi da spasi šta se spasiti može, da ako ne može da dobije celo Kosovo, to je rekao već nekoliko puta, iako to sada negira, da Kosovo ne može celo da bude u sastavu Srbije, nego da spasi bar sever Kosova. U redu je. Neka pokuša da napravi takav plan. Svi ćemo biti saglasni, ako može. Ako može i celo Kosovo se reintegriše u Srbiju, odlično. Ali mi znamo da albanski populus to apsolutno nema nameru da prihvati i to ne mogu samo sile Ujedinjene nacije, Savet bezbednosti, ne znam ko da reši. Pitala sam oko tog mirisa slobode. Isto, evo, juče meni stvarno Boško Jakšić bio interesantan. On je rekao da je predsjednik Vučić više govorio kao neki jedan od lidera BRICS-a, a ne zemlja u srcu Evrope. Da, to miris slobode, ja sam baš pisala o tome u Nedeljniku. Znači, ja mislim da on govori, kad govori o mirisu slobode, govori o tome da sve više zemalja odbija da sluša diktat vele sila. Da sve više zemalja odbija da se povinuje odmah i da se odmah svrsta. Da sve više zemalja kaže čekajte ovako. Meni se sviđa u BRICS-u, ali mi se sviđa i u G20, a sviđa mi se i ovde. Sve više zemalja kaže sad ću da, slično onome što radi Srbija, sad ću malo da učestvujem u vežbama ovog vojnog saveza, a ovde ću politički da se mirim sa svojim dosadašnjim najvećim neprijateljima u BRICS-u. Pričali smo o tome da su se slikali predsjednik Irana i princ saudijski na ovom skupu. Dakle, sve više zemalja to radi. Ja se tome radujem. Mislim da je to smisao suvereniteta i tako dalje. Mislim da to se može izraziti na taj pesnički način na koji je on to uradio, mada pretpostavljam da to hoće iritirati velike sile. To je divno da bome ta pomirenja i prevazilaženje nekadašnjih sukoba i kako da kažem, ja bih volao da vidim da tako razgovaraju srpski predsjednik i predsjednik na Kosovu bez obzira ko je to sada Vučić i Kurti, sutra možda neko drugi. Ako to do nas stigne, svaka čast, divno je. Ali, nažalost... Vi kažete ovde u Nedeljniku, dok se zvao Treći svet, bio je predmet prezira, danas je globalni jug objekat zapadne požude. Pa jeste, to je stvarno tačno. Jeste vidjeli, znate kako je Pankaj Mišra ogorčen što je Modi dobio priliku da drugi... Jeste vidjeli da Zelenski nije dobio priliku da se ponovo obrati Kongresu SAD, ali Modi jeste. Modi kad dođe u Vašington, njega tretiraju kao Boga. Zato što se otimaju za tu Indiju. Da, da, naravno. I ništa im ne smeta što je u BRICS-u. I ništa im ne smeta što... Sve ono što Pankaj... Pa Pankaj Mišra sam kaže, pa ljudi zbog načina na koji vi povlađujete ljudima poput Modija, nas smatraju agentima zapadnog imperializma. Evo što smo imali sad ovde na unutrašnjoj političkoj sceni dok se sve to dešavalo u Njujorku, sednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Ovde smo imali dešavanje na ovom opozicijenom političkom nebu. Ovaj dogovor za pobedu, pojedine opozicijene, deo opozicije zapravo je sklopio taj dogovor. Iako vidim da neki mediji govore cijela opozicija, što je čudno.
Ali dobro, kako vama izgleda taj njihov dogovor za pobjedu? Nema cele opozicije, ja o tome govorim već nekoliko godina i možda sam dosadan. Ja mislim da bi bilo jako dobro, i to sam nekoliko puta rekao, da jedno 4-5 godina nemamo uopšte nikakve izbore, da eventualno nešto sazri, da se eventualno nešto stvarno jasno, precizno artikuliše, dogovori, jer ovo sad svake, pa imali smo izbore prošle godine, pa smo imali izbore pre 3 godine, pa smo imali izbore 18. pa smo imali predsjedničke izbore 17. Znači imali malte ne svake godine izbore. Nije stvar u izborima, nego je u artikulaciji političkih stavova. Jer pogledajte, evo, ponovo, samo ću za trenutak pomenuti, to što govori, recimo, Vuk Jeremić, to je dijametralno suprotno od onoga što govori Albahari. Znači, nema tu jedinstvene opozicije. A pritom mi uopšte ne znamo ni Aleksić, koji se odvojio od Vuka Jeremića, da li on se odvojio od njega zbog toga što ima nekakve liderske ambicije ili se ne slaže sa nekim njegovim stavima. Dakle, ja mislim da opozicija ne uspeva da dovoljno poentira i da artikuliše ove proteste građana koji su po meni bili sasvim u redu. I mislim da su građani u suštini pokazali veću zrelost od opozicije, a to što opozicija sada traži na prečac izbore da oni budu već do kraja ove godine, ja mislim da to njima uopšte ne ide na ruku, jer oni nisu za to spremni. Ja mislim da nisu spremni čak ni za one izbore za koje se znalo odavno da će morati da budu. To su lokalni izbori. I da uopšte ne prave ni paralelu sa onim vremenom sredinom 90-ih, kad se prvo na lokalnim izborima nešto postiglo, pa se ide dalje i tako dalje. Ne, oni hoće odmah da zasednu na vrhove vlasti, a to se tako ne ide. Ja mislim da ako budemo imali izbore, nekih velikih promjena neće biti. Ako budu beogradski izbori posebni, što oni traže, što naravno nije Vučić naivan, ne verujem da će... Ne traže, oni traže beogradske parlamentarne. Vanredne, sad ću dodali vanredne. Oni traže vanredne parlamentarne, ali su više puta nagoveštavali to da bi volili da beogradski budu posebno, ali dobro, i ako budu istovremeno, možda se to u Beogradu nešto promeni, ali to nije promena. Jer ako imate tako heterogenu opoziciju, ona će se rasuti posle nekoliko meseci. Nema tu promene prave. To je samo personalna promena, nije promena. Da. Oni su u ovom pismu njihovom predsjedniku tražili zaista vanredne parlamentarne i beogradske izbore. I isto je interesantan taj deo gde oni traže od raspisivanja izbora do kraja ove godine. Pa evo, možete i to da prokomentarišete. Ali to izgleda stvarno omaška. Juče sam gledala jednog lidera opozicije na jednog od... Sad ne mogu da se setim koja je tačno funkcija, ali on kaže, dobro, to je omaška bila, što smo rekli, raspisivanje do kraja godine umjesto održavanje do kraja godine. Ali to deluje malkice traljavo. Tu se slažem sa Radetom. Niti su nam objasnili zašto na prečac izbori. To nismo saznali. To je stvarno... Ja se nekad pitam da li je možda... Niti su pominjali uslove o kojim su ranije govorile, su najvažniji uslovi. I u stvari, neku sam malu satisfakciju doživjela kad gledam lidere opozicije kako izgovaraju ozbiljnu rečenicu: kriza u društvu rešava se izborima. Pa čekajte, kad sam ja na vrhuncu protesta govorila kriza u društvu rešava se izborima, tad sam bila najgora na svetu, jer ko je tad pomenuo izbore bio je... Pa evo, rekao je Nebojša Zelenović to u Skupštini, podsjetili su neki mediji prethodnih dana, on je samo pre 2-3 meseca rekao u Skupštini svako onaj ko sada govori o izborima radi zapravo za Vučića. A da, upravo tako. Ali u stvari, ja se na neki način slažem da kriza, mislim, uvek sam se slagala, kriza velika u društvu se rešava izborima, samo što je ta teza o velikoj krizi bila mnogo ubedljivija kad su bile stotine hiljada ljudi na ulicama i zato tu nismo dobili to objašnjenje. Tako da je to nekako malo traljavo počelo. Ne znam, jesi primetio, Rade, kad odeš na onaj njihov originalni dokument koji je zapravo u prvom delu odmah pakt o nenapadanju. Nećemo se kritikovati. Ali u tom originalnom dokumentu zašto tražimo izbore, šta hoćemo, zašto smo se okupili, to je dokument na kojem je dijakritika naknadno ubacivana, č i č i š, ž, i to većim fontom, što također mi se čini da je... Ne, pa dobro, nije to, ne želim da se pidlačim, nego sam moću da kažem, nekako je to urađeno na brzinu za... E sad, ja lično mislim da to ne škodi mnogo opozicije, mislim da je to u stvari
simpatičnije na neki način, jer to su ljudi koji... To znači da ima novih ljudi u opoziciji. To znači da ima ljudi tu koji nisu nikad bili na vlasti, koji ne znaju kako se traže izbori, kad se raspisuju izbori i tako dalje. I to im daje neku autentičnost u smislu da su oni neka alternativa. Tako da ja ne umem da ocenim da li je to minus veliki za opoziciju što su tako krenuli pomalo kraljeva. Problematičnija je ta konfuzija, ovo što ste pomenuli da Zelenović, kad su neki tražili izbore, je rekao kako to oni rade za Vučića. U stvari, u onim situacijama... A zašto? Zato što su u stvari oni Vučiću uputili veliki broj zahteva koje on treba da reši. Pa oni rade za Vučića. Kako da kažem, oni tako učvršćuju njegovu poziciju. Jer ako i oni smatraju da on treba da reši pitanje da li će neka televizija da postoji, da li će neki medij da postoji, da li će ovo ili ono, onda oni njemu daju ono što, a istovremeno kritikuju da on to ne treba da radi, ali oni to od njega traže. I sada kad su videli da od toga nema ništa i nije ni trebalo da bude ništa, da se razumemo, jer to tako jednostavno ne može da funkcioniše. Ja naravno znam to da Aleksandar Vučić ima uticaje i tamo gde treba i gde ne treba da ima, to nije sporno, ali onda ne možete tako da se ponašate, nego morate da kažete da bome hoćemo izbore da bi se... Međutim, ja kažem da li će izbora biti ili neće. Jeste li vi razumeli šta je njih opredelilo da promene? Pazite, kad oni kažu do kraja godine izbori, pa izvinite, kraj godine je. Kad su izbori u pitanju, pa ne možete vi da kažete hoćemo izbora, a to znači za dva meseca, pa ljudi moji, to znači da bi danas trebalo da budu raspisani, da bi bili... Tu ima nekih interesantnih detalja u vezi sa uslovima i u vezi sa cenzusom. Nadam se da ćemo stići to, ali hoću samo kad ste vi pomenuli to šta su bili ti zahtevi. Oni sada kažu, dobro, očigledno je da vlast neće da ispuni te zahteve. Mi ćemo da ispunimo te zahteve kada budemo došli na vlast posle izbora ovih. Pa to je malo račun bez krča. Čmara, da, mislim, ja se nadam da će jednog dana doći na vlast, ali ne baš ovakvi kakvi su. E, jel se nadate da ne baš ovakvi kakvi su? Da. Nego neki drugi? Nego malo bolji. Dobro, sad oni kažu ispunit ćemo ove uslove, ove zahteve protesta, a jedna od tih zahteva jeste i, pa hoću oboje to da prokomentarišete, jeste i to, ukidanje nekih medija, ukidanje nacionalnih frekvencija nekim televizijama i slično. Pa pošto ste oboje novinari, da prosto to ne propustimo. Gledajte, 2012. je Toma Nikolić u izbornoj kampanji rekao onog dana kad budem izabran za predsjednika Srbije, smenit ću Aleksandra Tijanića. Jel se sećate? Vi ste radili na RTS-u. To je pre njega rekao i Tadić. U redu. I jedan i drugi nisu. Da, ali hoću da kažem, ja sam tada izdala saopštenje u ime Udruženja novinara Srbije i rekla ne može predsjednik države, ja mislim to je ovo u čemu se rade i ja slažemo, postoji procedura, postoji način, nije to demokratija da vi kažete ja ću da smenim, a ne može predsjednik to da radi i ne sme to da radi. I zato sam ja sad strašno razočarana što vrlo malo mojih kolega protestuje protiv činjenice da ajde sad, dok smo mogli da tvrdimo da građani traže da se ukinu neki mediji. Ali sada opozicija kaže mi ćemo da ukinimo neke medije, da oduzmemo neke nacionalne frekvencije. Pa gledajte, taj savet REM-a koji rade vrlo oštro, često kritikuje i koji se i tekako može kritikovati. Iz tog saveta REM-a su izašli, dakle, mi kažemo hoćemo nepolitiziran, da politika ne odlučuje, nego neki pojedinci koji imaju integritet, koji imaju biografije i tako. Pa vi ste imali Slobodana Cvejića koji čim je izašao iz REM-a, ušao u rukovodstvo političke stranke i sad iz rukovodstva te političke stranke još žešće traži da se depolitizuje REM. Imali ste Juditu Popović koja je također bila i pre nego što je izabrana lider, koliko ja znam, u LDP-u. Ajde, izvinjavam se ako sam nešto pogrešila oko Juditinog političkog angažmana. Jeste, bila je u LDP-u. Pa u LDP-u. Znači, ona je onda ušla u savet REM-a, a onda ona, tek kad stranke traže da se izađe iz REM-a, ona sluša. Znači, nije slušala ovu masu, nego sluša kad stranke zahtevaju da se izađe iz REM-a. Pa je li to? Hoće li ti ljudi biti
ti nepristrasni, objektivni ljudi od integriteta. Tako da mislim da se te stvari ne mogu, da se ne može... Ja ne verujem ljudima koji mi kažu ja ću da ukinem medije, a onda ću da stavim nepristrasan i depolitiziran savet. Ali postoji još teži primer od ovih koje jesu i ovo isto primeri, ali pazite, aktuelna predsjednica Saveta REM-a, Olivera Zekić, 3 dana pred početak izbora u emisiji Vesti sat vremena hvali Aleksandra Vučića, hvalospevi o Aleksandru Vučiću, ogromna kritika na račun opozicije. To je nedopustivo 10 puta više nego ovo ponašanje Judite i Cvejića. A šta mislite o tom zahtevu da se gase novine? Da se razumemo. Ja mislim da sam ja tu bio jasan gde god sam govorio o tome i u stručnim krugovima i pred političarima i tako dalje. Dakle, medije ne može, štampane medije ne može da gasi niko, oni su deregulisani, ali to ne znači da oni mogu da rade šiptarski ološ baca bombe. Jer na istu temu, evo, Politika ima pristojan naslov. Ne može to tako. I postoje mehanizmi da se i to sprečava. Znači, kad su elektronski mediji u pitanju, tu je regulatorno telo neprikosnoveno. Ono ne radi dobro, treba da radi bolje, ali to dok ono ne radi bolje, ne može se tražiti od predsjednika da nekome uzme dozvolu za pokrivanje nacionalno ili se ne može najavljivati da će u tome i jeste stvar. Dakle, ako je to jedina stvar koju sadašnja opozicija artikuliše da će ona jednoga dana ukidati medije, onda ona radi protiv sebe. Puca u sopstvenu nogu. Ne može nikakav politički faktor da ukida medije, da im oduzima dozvole i tako dalje, ali svi zajedno treba da se bore za to da se poštuju standardi, da se poštuju zakoni, da se poštuju pravila, pa da onaj kome to jeste ingerencija, on može da izriče sankcije i tako dalje. Dakle, ja isto mislim da te dve televizije koje oni traže da se ugase, ne rade dobro. Ali to ne može da ugasi ni Vučić, niti može da ugasi opozicija. To mora da radi onaj kome je to po zakonu posao. Ja sam samo htjela da kažem da tu se Radi i ja potpuno slažemo. Neke smo bitke zajedno i vodili svoje vreme na tu temu i ja moram njega da podržim i u onom zahtevu da i predsjednik REM-a, Savet REM-a je dužan da se trudi da ostavi utisak o nepristrasnosti. Utisak o nepristrasnosti se ne ostavlja tako što uzimaš jednu stranu u političkom sporu otvoren. E sad, da se vratimo samo na opoziciju, budući da vidjet ćemo naravno kada će biti izbori održani, raspisani, nekako pokušavajući da shvatimo zašto je taj deo opozicije promenio svoje mišljenje i od toga nećemo izbore ni po koju cenu, prešlo se na to, po svaku cenu moramo da idemo na izbore. Šta tu ne razumemo? Jeste li vi razumeli šta je njih motivisalo da tako promene mišljenje odjednom preko noći, bukvalno? Pa udarila ih realnost posred lica. Tražili su stvari koje su nerealne. I videli su da to neće niko da ostvari. A obećavali su mnogo ljudima. Jer da se razumemo, ja ponovo kažem, taj narod koji izlazio napolje, ja sam prvih 7 puta išao sa njima pa sam prestao, kad sam video kako tu nema prave artikulacije, sam tu stvarno video, fin svet zabrinut za sigurnost svoje dece i tako dalje. I to je bilo tada u redu i razumljivo. E sad oni su obećali tim ljudima da će Bog zna kako oni će da zaustave realiti. Pa to se ne radi na taj način. I kad su videli da su ti zahtjevi neostvarivi, da ih niko neće ostvariti i ne može i ne treba ni da ih ostvaruje neko kome to nije funkcija ustavno-pravna. E, onda su shvatili ono što je naravno i najlogičnije, da opozicija mora da shvati da ako hoće nešto da menja, prvo mora da dođe do pozicije da to menja, a to bez izbora ne može. E, ali smo čuli, vidite što smo čuli interesantno, poslednjih dana se stalno pominje ponovo 5. oktobar, da će oni odbraniti izbornu volju građana i da će ući u RTS kao onako kako su ušli 5. oktobra. Znate šta, ja prvo opet moram da kažem, dakle, politička kriza se zaista rešava izborima, nažalost, izbore. Ne, nažalost. Nažalost, po opoziciju vlast je tako određuje datum izbora. Ali meni će se uvek više dopadati opozicija koja kaže hoćemo izbore da promenimo vlast, nego opozicija koja kaže želimo da nam se na ulici preda vlast. Razumete? A koje bi bile moguće... Ja mislim, ja sam također primetila ove tonove o kojim vi govorite. Neće moći, vidjet ćete posle izbora. Tako da ja očekujem da se
ona ista taktika koja je primenjivana i pre, da se posle izbora kaže ovi izbori nisu bili ni fer ni pošteni, izborni uslovi o kojim se sad skoro uopšte ne govori su bili užasni i mi zbog toga protestujemo i ne priznajemo. Tako da ja pretpostavljam da je to pripremanje članstva ili pristalica na neke produžene, na nove izlive nezadovoljstva. Bez obzira na rezultat izbora. Pa ne znam. Pa ne, ali možda i ne bez obzira. Pazite, tada, pre 5. oktobra, to je bilo jasno, to je dokazano da je bilo krađe izbora. Bilo je krađe izbora, kao što je bilo ono sredinom 90-ih, 86-ih, pa se brojalo ponovno. Dakle, to je sramna stvar. To je jedna od najsramnijih stvari u nekoj zemlji koja teži demokratiji, reformi, progresu i tako dalje. I kad su ljudi protestovali, evo ja gledam na ovom vašem zidu veliku fotografiju Skupštine, bio sam i sam na tom mestu. Policija je bacila suzavac, mi smo stvarno se pogušili tu na tom mestu i to je proizvelo tu reakciju da se onda upada. Rekao sam i tada, ja sam tada ušao u televiziju, u RTS, kad su napolju zapaljena dva vozila, kad je neki dim počeo i video neke, ušao da vidim šta se dešava, sam ovako, i video da neki momci iznose neke uređaje, da cepaju neke kablovi i rekao sam, a zašto vi to radite kad ne znate ni čemu to služi? Oni su me pogledali kao da sam ja tu neko ko sad došao da brani RTS i hteli su da budu nasilni, ja sam se morao da kažem povukar, je bilo njih jako mnogo. To ne treba raditi. Treba tražiti, treba zahtevati da mediji rade svoj posao profesionalni po zakonu, ali upadati u medije, dovoditi u pitanje sigurnost i bezbednost bilo koga ko radi u tim medijskim kućama, to je apsolutno nedopustivo. To se ne sme dogoditi, znači bez obzira, čak i ako bude krađa izbora i tako dalje. Nemojte ulaziti, nemojte paliti, nemojte rušiti, nego tražite ono što smatrate da je legitimno, ali nemojte da vandalizam primenjujete ni na koji način. Kad smo pričali o izbornim uslovima, u nekom trenutku se pominjao, ne znam ni ja ko je to sad prvi put pomenuo, taj cenzus da bi mogao da bude vraćen sa 3-5%. Vlast se poigravala sa time. Da li se možda opozicija negde i uplašila toga ako bude dovoljno vremena da bi mogao da bude podignut taj cenzus? Ja sad nagađam. Prvo, kad tražite izbore, to vi ostavljate utisak nekog ozbiljnog ko hoće da rešava neku krizu i to tako i tvrdi da može da dođe na vlast. A sa druge strane, moguće je taj strah. Mislim, sad mi spekulišemo, to je to što... Da, naravno, da. Ja mislim da smemo da spekulišemo zato što nismo čuli ni jedno objašnjenje. Pa pošto nismo čuli ni jedno objašnjenje, pošto ne znamo, pošto su vrlo neuverljive objašnjenja, mi imamo pravo da spekulišemo. Da, Aleksandar Vučić je snizio cenzus nekoliko meseci pred izbore zato što je hteo da bude što veći stepen izlaznosti, jer je opozicija, deo opozicije, bojkotovao. I kad mu je bio potreban veći stepen izlaznosti, on je smanjio cenzus i stvarno je to uspelo nekoliko stranaka je izašlo na izbore i uspeo da podigne do 50% izlaznost. Zahvaljujući tome su i neki ušli u parlament sad na ovim prethodnim izborima. Apsolutno, ali u svakom slučaju, znači on je tada podigao, on je tada uspeo, spustio je cenzus, ali je digao ono što je njemu bilo potrebno, izlaznost na izborima. I sa njegove tačke gledišta to je bila dobitna, jel tako, kombinacija. E sada bi njemu više odgovaralo da vrati, sad pogotovo što je rascepkana opozicija na mnogo malih partija, njemu bi više odgovaralo da vrati cenzus na 5%, što bi u ovom momentu bilo nepopularno i što neće moći da uradi ako bude brzo raspisivao izbor. Pa to, da, da. U okolnostima tranzicije, u okolnostima kad politička scena tek sazreva, kad višestranačka scena tek sazreva, i zato i ima toliko mnogo, mi nismo zemlje u kojima se malte ne dvopartijski sistem, a ima, tu i tamo pojavljuje se neka treća, četvrta partija, bolje je niži cenzus, da bome. E sad, ako se to dogodi da se ponovo digne cenzus na 5, onda će to verovatno naterati ove opozicije da idu u najviše 2 ili 3 kolone. Ne verujem da će se dogovoriti ikad za jednu listu. Po mom mišljenju to nije ni dobro, jer stavljati tu rogove u vreći sve zajedno na jednu gomilu, oni mogu i da postignu neki uspeh. Posle toga će opet biti ovo što se sada dešava, se cepaju, da se svađaju i tako da je to nije dobro. Hvala vam mnogo što ste bili ovdje.